Dobar dan. Gledate emisiju Naš gost, moje ime je Tamara Đurić, moj uvaženi sagovornik Aleksandar Jovičić, šef odborničke grupe SNS u Skupštini Beograda i potpredsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Dobar dan. Hvala pre svega što ste odvojili vreme za gledalce Gen televizije i Srpske mreže. I evo, Aleksandar, na samom početku ovog intervjua, šta se to dešava u gradu Beogradu i hoće li Srpska napredna stranka preuzeti vlast kako to neki mediji izveštavaju? Ja volim da kažem preuzeti odgovornost, jer smatram da svi problemi koji su u gradu su ogromni i trenutna situacija nije baš najbolja. Javnost nije upoznata sa tim jer nije mogla u prethodnom periodu to da vidi, ali mi kao odbornička grupa, mlada odbornička grupa, moram da naglasim jer je posle godina 30 naše odborničke grupe, imamo 37 odbornika, je svakim danom sve više u toj materiji možemo da vidimo u kakvom stanju je grad, u kakvom su stanju javna preduzeća, kakvi su projekti koji su se sproveli u prethodnih 4-5 godina i kolika je opravdanost tolikih troškova, šta je to što su građani dobili, a nisu dobili mnogo osim marketinga i možemo danas o tome da pričamo. Ja želim da upoznam sve građane Beograda i naravno građane Srbije da je Beograd u ovom trenutku prezadužen grad, da dugujemo oko 900 miliona evra. Na prethodnoj sednici po rebalansu budžeta se grad zadužio dodatno 80 miliona evra. Mislim da ćemo doći u veliki problem da te dugove nećemo moći da vraćamo, iako aktualni gradonačelnik to lukavo radi pa se uzima na grace period da se vraća na 4-5 godina, da se ne otplaćuje odma od ovog dana nego tek za 2 godine, ali smatram da u vreme ove velike ekonomske krize povučeni su ogromni krediti za neke projekte koji su se precijenili, a da pritom imamo totalno drugačiju situaciju. Dobro, ali možda je glavno pitanje koliko grad Beograd koji ima 2,5 miliona stanovnika, nešto malo preko toga, zapravo koliki je budžet. I Dragan Đilas obično pravi tu paralelu između Beograda i Beča. Koliki je budžet grada Beča koji ima 1.500.000, a koliki grada Beograda? Milijardu evra, nešto manje. Znači, gradonačelnik voli da spinuje tu priču, da ja tako nazovem, poređenje sa Bečom, ali Beč ima 12 milijardi evra budžet. Od toga on je zadužen jedno oko 3 milijarde, što je oko 25%, a Beograd ima milijardu evra budžet, nešto manje od milijardu, zaduženi smo 900 miliona, što znači 80-90% našeg budžeta mi smo već u dugovima. Gradonačelnik kaže da grad nije zadužen 900, nego oko 450, ali ono što građani ne znaju to je da su javna preduzeća, čiji je osnivač grad Beograd, da su oni zaduženi takođe negde oko 450 miliona evra, što je to negde cifra oko 900 miliona, jer vi ste garant zaduživanja javnih preduzeća i ukoliko oni ne mogu da vrate taj kredit, grad mora iz svog budžeta, tačnije građani Beograda. I znate, kad neko ne govori istinu i čak i kad je bolna ili kada nije baš najbolja situacija, onda vi gubite poverenje. Ja sam kao građanin Beograda još odavno izgubio poverenje u gradonačelnika Dragana Đilasa. Nadam se da su građani otvorili oči u Beogradu i da vide da to nije jedna transparentna politika. Imate javne nabavke koje nisu transparentne, sve se radi za zavese. Ali to nije problem samo Beograda, to je problem i Republike. Tako je, ali ono što je dobro, to je da je Srpska napredna stranka preuzimanjem odgovornosti na republičkom nivou pokazala da mi sledimo princip odgovornosti, doslednosti, da borba protiv korupcije u koju smo krenuli nije marketinška, nego sveobuhvatna i da ne postoje ljudi koji su nedodirljivi. Ja se iskreno nadam, ovo je preveliki zaloga jer ovo je bila zaista zemlja koja je ogrizla u korupciji. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu sa ovom sistematskom borbom u smislu podizanja institucija i sistema, što znači da sutra kada Srpska napredna stranka ne bude nosioc vlasti u Srbiji, to će taj dan, da taj sistem traje, da postoji, da li će to voditi neka druga stranka, da li ponovo Demokratska stranka, sasvim je nevažno, neki novi ljudi, ali bitno je da taj sistem postoji, da mi kažemo da, mi smo nešto počeli smo gradimo institucije u Srbiji, to danas traje, bit će nam puno srce. Stoga, očekujem da će u glavnom gradu uskoro pravda stići. Ono što mi možemo u ovom trenutku to je da građanima pokažemo šta se dešava u gradu i da kao opozicija damo maksimalno od sebe da izdejstvujemo nešto što se tiče izmjene statuta i veće decentralizacije prema gradu. Tako, govori mladi političar, znači nešto se menja na političkoj sceni Srbije definitivno. Doći će i taj dan kad Srpska napredna stranka neće biti na vlasti. Nismo imali prilike od prethodnika da čujemo nešto slično kad su prethodnici bili na vlasti. Kad su mladi ljudi u politici, mi i ono što radi predsednik naše stranke, a to je da želi da iskoristi tu mladost i energiju i ovim putem želim da pozovem sve mlade ljude da se bave politikom jer će se ona neposredno baviti njima, ali ne mora to biti sad učlanjenjem u stranku. Neka daju konstruktivne ideje, neka daju tu energiju, to nam je potrebno i
kad ste mlad čovjek, imate 25-26 godina, ja mislim da ću živjeti večno i nigde ne žurim i zaista nešto želim da uradim za ovaj grad. Šta ćemo uspjeti i koliko, to će narod da procenjuje, ali ono što je sigurno, to je da ne odustajemo. I da živimo u tim idealima, da želimo istinu, da želimo građanima da kažemo kako je stanje, a da želimo da priznamo i naše greške. A to kada već govorimo o rekonstrukciji vlade i o tih stvari od kojih ćemo mi početi, a to je da ćemo naše ljude smenjivati koji ne rade dobro, koji nisu napravili rezultat, koji ne zaslužuju da sede u ministarstvu i da vode tako jedan ozbiljan resor ili resore. I ja smatram da eto, postoji nada. Meni to ispunjava srce kada vidite da ako ne radite dobro, bit ćete smenjeni, pomereni, doći će neko ko može bolje, a mi ćemo to bolje da pratimo i mislim da onda idemo putem progresa. Da se vratim još jednom na priču o Beogradu, kako je moguće da do sada nismo imali prilike u medijima da čujemo te tolike silne pogrešne poteze koje povlači naš gradonačelnik, a vi kažete da oni jesu pogrešni? Imali ste jednu kako veliku... Kako se to uvek desi u nekom momentu koji ima svoju specifičnu težinu? Slažem se, unazad nekoliko godina, i to je zaista teško kada govorimo o poslu novinara. Imali ste jedan veliki medijski mrak koji je postican velikim pritiscima, interesnim grupama i tako dalje. I onda nemate objektivnu sliku, imate subjektivnu sliku koju vam neko predstavlja na ovaj način. Da li nam Direct Media kreirala medijsku sliku? Sigurno da jeste i Direct Media i gospodin Šaper i svi ostali. I ja se ne plašim da to kažem. Od tih ljudi nemam nikakav interes, niti želim da radim pošteno svoj posao, ali želim da Srbija ima objektivnu sliku. Bez obzira da li nešto loše radi Srpska napredna stranka, ali to mora da se zna. Ono što je Demokratska stranka uradila loše, a to je da nije pre svega govorila istinu, da je glavne i najveće probleme gurala po tepih, što nije dobro. Vi možete da primetite da je ova vlada na čelu sa Srpskom naprednom strankom, ja pre svega govorim kao stranački funkcioner, je ušla u koštac sa najvećim problemima. Od Kosova i Metohije, ekonomskih pitanja, pa do toga da ćemo naše ljude smenjivati i u javnim preduzećima i u ministarstvima, jer smatramo da nisu dovoljno dobri. S jedne strane, s druge strane, smatramo da nemamo vremena da oni 4-5 godina provedu tu kao na letnjem raspustu, pa da se onda dozovu pameti i kažu mi više nećemo. Niko vas ne pita da li hoćete, nego morate da siđete s te pozicije, niste zadovoljili kriterijume. Stoga, Demokratska stranka, ja moram da naglasim i ne volim da se vraćam u prošlosti da govorim da su oni krivi za sve, ali krivi su za većinu stvari, zato što su ostavili razoran budžet, imate ogromne dugove koje smo nasledili, imate ogromnu nezaposlenost, 200.000 ljudi je ostalo za vreme njihovog mandata bez posla. Dobro, ali mi građani sada očekujemo da ti ljudi odgovaraju za to što su radili, znači mi očekujemo da se počne sa uspostavljanjem pravne države, imate li vi snage za to? Za taj proces koji će trajati decenijama i više od toga? Ja se nadam da će trajati malo manje, jer zbog generacije koje dolaze, mi mladi ljudi nemamo više ni 20 ni 30 godina na bacanje, generacije naših očeva su izgubili dosta godina, stoga smatram da ne da samo imamo snage, imamo i volje, a nadam se da Srbija ima i znanja. Imate ogroman broj mladih ljudi, starijih ljudi sa iskustvom koji mogu da daju svoj doprinos, ali uvek su nailazili na neki zid, kao taj neki strah od konkurencije ili ne znam nija čega, čak i možda strah od promjena, pa čak i ako su one na bolje. Smatram da mi sad menjamo i svest, da smo uspostavili jedan kontinuitet jedne odgovorne politike prema svetu, da smo ekstrovertni, da se otvaramo prema ostalim narodima, državama i ova borba za ovaj datum nije bila suštinski zbog datuma. Moje mišljenje smo mi od uvek taj datum dobili jer smo već krenuli da menjamo i društvo i pravosuđe i da se borimo protiv korupcije i da se borimo za mlad svet. Znači, odavno smo mi njega dobili, sad smo ga dobili samo formalno, ali smatram da moramo da idemo još brže, još bolje. I ono što je bitno da zadržimo ovu pamet mladu koja odlazi u beli svet, a treba da dobije šansu u svojoj zemlji. Ja smatram da ono što su drugi radili mi nećemo raditi, da ćemo uspeti da ovu zemlju izvučemo nekako iz ove krize, ali isto tako pozivamo ljude koji su bili razočarani u neke prethodne, neka se priključe i da pokušamo nešto zajedno. Dobro, Aleksandre, to je zaista priča koja je lepa i prijemčiva, verovatno svim ljudima koji sada pažljivo slušaju, ali konkretno u svakodnevici to izgleda ovako, novca nema, novac je potreban za rešavanje određenih konkretnih problema. Gde naći pare? Gde naći pare za probleme grada Beograda? Ne može se sporiti da su neke stvari dobre ipak učinjene. Možemo da navodimo sada i primere. Nema razloga da se ignoriše.
Pa evo taj čuveni most na Adi, te čuvene pristupne saobraćajnice za koje je bilo reči neće biti građene jer se ne zna kolika je finansijska konstrukcija i kakva je, pa se ipak grade. Nešto se dakle radi, ta čuvena obdaništa, pa te plate vaspitačicama, pa onda taj čuveni bus plus ulazi, tako, izlazi crveno, zeleni, žuti, plavi i ostali, disciplinuje se narod, znači zemlja se polako, građani Beograda se uvode u red. Tako, sve to što ste rekli, od vaspitačica, trudnica, preko udžbenika je kreditirano. Znači uzeto iz kredita. Nismo napravili nikakvu... Sa sve ulazima i izlazima. Tako je, nismo bus plus takođe, to ćemo tek otvoriti priču, samo želim da se vratim na početak. Što se tiče mosta, imamo most koji košta koliko košta, nikad nismo dobili tačnu informaciju, ali možete da vidite i u budžetu i koliko se do sada dalo, oko 450 miliona samo za most, bez pristupnih saobraćajnica, znači to će izaći na preko milijardu evra do samog kraja. Mi kažemo da preko nama... Preko milijardu evra, sigurno, to je sa, frapantna cifra. Tako je, sa, znači, sa obraćajnicima i tako dalje, treba i tunel da se radi, izaći to na mnogo više. Stoga mi smatramo da smo mogli da prođemo sa nekom jednostavnijom konstrukcijom, da napravimo dva ili tri mosta u Beogradu, da rasteretimo sa obraćajnici, jer nismo grad koji može da se rasipa, niti država, jer živimo tako kako živimo. Kada govorite o obdaništima, sve to iz kredita, nismo, znači, demokratska stranka, ja ne optužujem tu samo Dragana Đilasa, ali on je imao svoje ljude koji su na Republici. Nisu uspeli da naprave takav političko-ekonomski ambijent da ovde dođu investitori, da ulažu u ovu zemlju, pa da se napravi dodatni kvalitet ili od domaćih investitora, pa da se napravi jedno obdanište, ali koje smo napravili od neke zarade koju smo uspeli da ostvarimo. Nego najlakše odete u MMF, u Svetsku banku, dignete kredit, kažete vratit ćemo za 10 godina, po toliko i toliko i napravite obdanište. To zna svako. Dignete kredit i napravite nešto, pa treba da vraćate posle novac, pa onda date frižider i ne možete da ga otplatite, tako dalje. Mi smatramo da treba da se vodi jedna odgovornija politika. Kada govorite o Bus Plusu, pa ako je GSP, gradsko saobraćajno preduzeće, radilo kontrolu naplate za 3,5% i vi dođete na ideju, kao vajni stručnjak marketinga, da uzmete 3-4 neke privatne firme, kompanije, da li su to drugari ili koje, iz kraja, kako mi to kažemo. Iz kruga dvojke. Iz kruga dvojke. Prvo sa 500 evra kapitala kad su napravili firmu, odu u banku, uzmu nekoliko miliona evra, očigledno imaju neku dobru podršku političku, ulože u Bus Plus i njima se vraća mesečno između 40 i 60 miliona dinara. Oni to rade za 8,5%, od svake naplate uzimaju u svoj džep, GSP je to radio za 3,5. A šta smo dobili? Šta dobili smo kao validatore? Sad, ja ne znam šta to građanima znači toliko da, za njihovo zdravlje, zašto im to znači, ne znači ni zašto. Samo treba se gurate, pa ne radi, pa ga neko razbije i tako dalje. Znači, mi smatramo da to treba, jer je to negde, da kažemo, oko 450 do 500 hiljada evra godišnje damo u nečiji džep. Ne znamo ni ko su ti ljudi, ima ih dvoje, troje zaposlenih. Kako ne znamo? Morali bi da znamo imena i prezimena. Ne znamo. Vi da nam kažete, na primjer. Ne znamo, ja ne znam, tu se razne imena pominju, ali ne zna se tačno ko stoji za toga, jer se firme otvaraju na neka druga nebitna imena i te ljudi ako pomenite, ništa vam ne znači. Treba se vidjeti ko stoji iza cijele priče. S druge strane, vi imate 700 kontrolora koje Dragan Đilas uzme, kaže GSP će da ih plaća, odnosno mi svi Beograđani, a oni će da rade za Apex. To je odlično. Pa taj Apex treba da slavi tog čoveka. Znači, grad plaća, a profit ide nama. To je još 150.000 evra, jer su se potpisi odradili tih 700 kontrolora pre nekoliko dana. Znači, još 150.000 evra Beograđani daju iz svog džepa da bi kucali kartu i da bi to išlo Apexu. Mi smatramo da je to nedopustivo. Zašto? Jer se iz godine u godinu povećavaju subvencije grada prema GSP-u. Za nekih 3 milijarde se povećalo od 2009. do sada. Poboljšanja u kvalitetu prevoza građana nema. Nikako. Nema, 100 autobusa imamo manje nego prošle godine na ulicama, kad je špic, u letnjem režimu sada se stoje manje nego prošle godine, a zato ima za Apex fiksni 450.000 evra mora da ima. I to je jedino što je fiksno. Sve ostalo može da bude i gore i bolje, ali teško bolje većinom gore, ali za njih mora da ima. Mi smo pozvali da se taj ugovor preispita, da se vrati pod ingerencije gradskog saobraćajnog preduzeća, i da vidimo, neka GSP to radi za 8,53, ali će onda subvencije biti manje za milijardu dinara godišnje, a milijardu dinara ćemo da uložimo u 5 vrtića ili 10 i nećemo se zadužiti. Jasno, potpuno. A kako, zašto su nam uopšte trebali, da li će se u tom smislu nešto promeniti, nikako da se usaglase ti španski tramvaj i srpske šine, to nikako nešto ne funkcioniše dobro. To je još jedna od investicija. I opet na štetu građana. Jeste li ukazivali na to? Tako je. Mi jesmo, u kom kontekstu, ja sam dosta analizirao, jer volim to da istražujem. Što se tiče španske tramvaje, mi smo kupili 30 španske tramvaje, dali smo 80 miliona evra, gradonačelnik je to proslavio. No šta je problem?
oni ne mogu da idu osim na linijama 7 i 13 i to je još rađena infrastruktura da bi mogli da prođu, jer nemamo infrastrukturu, oni su 10 cm samo visoki od poda, a naše neravnine i on kači sve, da, i to da, su ogromni troškovi. Da, da, Bulevar Kralja Aleksandra je morao tako reći tako zbog toga da se radi. Da se radi. Znači, dali smo, plaćali smo jedan tramvaj otprilike 2.200.000 evra i to je ogromna cifra. Međutim, kada smo istraživali i dobili informacije u Debrecinu u Mađarskoj, isti, čak za nijansu i bolji, jer ima dve ove kabine i ima vrata i sa jedne i sa druge strane, je koštao 1.800.000 evra. Znači, 400.000 je taj jeftiniji koji ima bolje karakteristike, performanse. I sada se dovodi u pitanje kakvi su aršini za njih, a kakvi za nas. Mi smo postavili to pitanje, gradonačelnik se iznervirao, demonstrativno napustio skupštinu, nije nam dao odgovor. A niste iskurira i nije teo da vas sasluša? Naravno, ne, on ne sluša nikog osim Bjelića i doktora Šapića. Ali ono što je bitno, najbitnije je zašto nešto plaćamo više. Mogli smo da kupimo, ako je baš htio marketinški da se predstavi, 15 miliona evra je mogu da da za 15 komada, jer nemamo potrebe za 30 kad ne mogu da idu na svim linijama, a ovih 15 miliona mogli smo kupiti na 140 autobusa. Mogli smo da izgradimo obdanište, da se daju plate za trudnice, to jeste za vaspitačice. Znači, to je rasipanje novca. Mi smo ukazivali na to, pa nama trebaju tramvaji, po Bogu, trebaju autobusi, trebaju mostovi. Samo je pitanje da li ćete to da platite koliko realno košta, ili ćete preplatiti tri puta zbog ličnog interesa ili interesa uskog kruga ljudi koji su oko gradonačelnika. Ono što smo mi uspeli, ja moram da naglasim, a to je da kao opozicija sa inicijativom građana Beograda 100.000 prikupljenih potpisa, uspeli smo da promenimo član 54, član 100 statuta. Šta to donosi građanima, svima nama Beograđanima, ne toliko koliko bismo mi želeli u vidu decentralizacije, ali u vidu transparentnosti donosi mnogo. A to je da više ni jedna lokalna samouprava neće moći da se zaduži, govorimo o 17 opština, neće moći da se zaduži, a da pre toga se ne raspravlja na skupštini grada, što znači da ćemo transparentno reći građanima zašto se krediti uzimaju, ako se uzimaju, jer imali smo primere da pojedine opštine podižu kredite da bi kupili laptopove i mobilne telefone. Očigledno nam samo to treba. Dobro, ali imamo primjera i koliko hoćete da se te nekada do juče prigradske opštine zakonom o glavnom gradu, naravno sve su opštine sada gradske, to znamo, ali da jednostavno se iz njih novac odliva za centralne beogradske opštine. To je ogroman problem. Evo primjer Lazarevca recimo. To su neverovatno velika sredstva koja se mere desetinama miliona evra, tako reći na mesečnom nivou. Zašto se to dešava? Jer vi imate mehanizme kojima biste to sprečili kada biste sutra preuzeli odgovornost u gradu. Naravno, to je potpuna izmena statuta i usklađivanje republičkih zakona sa zakonom o glavnom gradu. Potpuno jasno. I mi smo ovom inicijativom donekle nešto poboljšali. A to je da se neće zaduživati više i da se budžeti više ne formiraju na osnovu toga da li gradonačelnik sedi sa doktorom Šapićem pa ovaj kaže treba mi toliko, nego će to na skupštini da se iznesi da vidimo po broju stanovnika, po teritorijalnoj veličini koliko kome treba novca i po projektima. Doktor Šapić je predsjednik jedne najveće je, beogradske opštine je, i to jest, znate, jest, nije. Totalno ne može se njegova... Ali želim da naglasim da mi kada preuzmemo odgovornost u glavnom gradu, a to ne zavisi samo od nas, ja moram da naglasim, ja se toga ne plašim, to zavisi od Socijalističke partije Srbije. Oni uvek govore Srpska napredna stranka treba da da impuls. Pa gospodo, pa vi sedite sa njim u vlasti. Ako vidite korupciju, ako vidite kriminal, ako vidite da su ovaj grad doveli do ivice, samo što nismo otišli u provaliju, red je da kažete mi ne želimo sa njima da budemo, izlazimo iz ove vlasti, raspišete izbore i ajde da prekomponujemo vlast. Ali da ne kalkulišete usko partijske interese, aha, šta će biti ako odemo na izbore, pa onda mi ne dobijemo Antić, podršku. Nikad nismo čuli da je zauzeo takav stav kakav vi kažete, naravno, da bi trebalo da zauzeo. Naravno, ali mi zato želimo princip odgovornosti, kao rekonstrukcija vlade. Ukoliko vi, gospodo, ne želite da rekonstrukciju obavite na način na koji mi smatramo da to treba, a vi ako imate bolje predloge, dajte pa da vidimo. Mi ćemo otići na izbore i mi se toga ne plašimo. Pa čak i da nemamo podršku 45% u ovom trenutku, da imamo 15%, ali nećemo da trpimo nešto što mi mislimo da nije dobro i što građani ocenjuju da nije dobro. Tako isto i ovo. Ako Dragan Đilas je odradio toliko projekata koji nisu dobri, prezadužio nas, gospodin Antiću, izađite ispred stranke, recite mi izlazimo iz vlasti demokratskom strankom, ali onda smo mi nepotrebni. To sve radi u skladu sa zakonom. Samo nedovoljno dobro u smislu interesa građana, jer sve je urađeno u skladu sa zakonom. Što se tiče da li je sve urađeno, ja lično smatram da nije, ali smatram da je gradonačelnik bio toliko promišljen da nigde ne stoji on iza svih tih projekata, nego ćete iz Kolubare dovesti Ćerana u GSP, pa ćete njemu narediti da uzme autobuse od Solarisa, a ne od Ikarbusa, i da samo Solaris može u ovom gradu da obavlja
da prevozi putnik, jer nijedan drugi autobus ne valja, što je totalno ludost. Oni su Ikarbus 1 kao domaći proizvođač diskriminisali za 20 cm da nije mogu da prođe tehnički na tenderu, da ne govorimo da je Solaris, eto to je još jedan projekat našeg gradonačelnika, Solaris je otprilike 300.000 evra po komadu, Ikarbus je oko 200.000. Znači 100.000 evra čovjek daje više za autobus koji po performansama je potpuno isti. Manove šasije... Možda je udobniji za prevoz građana. Pa možda, ne znam što, ja mislim da tu postoji nešto drugo, da postoji, ne želim da nagađam, ali neki interes. U svakom slučaju što hoću da kažem, na 200 autobusa 20 miliona evra više. Pomenuli smo tramvaje 15, 145. Eto nam novca da nešto pokrenemo, da ako ništa drugo štedimo. Ne, uzeli smo strane autobuse, od ovoga što je obećao čuditi domaće, toga nema ništa. Ikarbus će staviti katanac iduće godine jer nema više posla. A da je on uzeo od Ikarbusa 200 autobusa, mi bismo bili konkurentni kao domaća proizvodnja da konkurišemo na nekom regionalnom tržištu, da kažemo ovde na Balkanu ili šire, u nekim drugim zemljama, pa da pokušamo da zaposlimo nešto naših ljudi. Meni bi stvarno bilo puno srce da on tako razmišlja, no nije. Mi smo to iznali građanima i drago mi je kad u kafiću sedim, pijem kafu i neko kaže, pa čoveče, da li je moguće da je uzeo skuplje autobuse za 100.000 evra? Znači da se zna. Ja mislim da je najbitnije u početku da se zna, da je odbornička grupa iznala istinu, a nadam se da ćemo uskoro imati šansu da mi pokažemo da možemo odgovornije i poštenije. A šta će biti sa parking servisom? Parking servis, mi smo dobili informaciju da se on sprema za prodaju, još nije provena informacija, ali to je jedino javno preduzeće koje ostvaruje profit. Međutim, i oni imaju dva računa, jedan je u plusu, jedan u minusu, oni uvek Đilasu ovaj pokazuju koji je u plusu, ovaj u minusu, to su krediti, pa da li oni uzimaju procenat od svakog kredita od 1%, pa im se osladilo, ja ne želim da nagađam, ali postoji i ta opcija. Oni će ga najvratnije staviti na doboš, mi ćemo gledati da to sprečimo, jer smatramo da parking servis može biti kreditor ostalim javnim preduzećima u glavnom gradu, jer ima svoja sredstva, u plusu je, jer vi gde god napravite dve linije, vi morate da platite da biste se parkirali. Kroz taj novac možemo sa nešto manjom kamatom, samo parking servisa, da kreditiramo GSP, Zelenilo koje je 500 miliona u minusu, GSP 5 milijardi, Beograd put preko milijardu, 200 miliona. Ako je Zelenilo tako uspešna firma, 500 miliona u minusu, onda je to zaista lovno. Gotovo sva javna preduzeća su u minusu, a ono što je informacija da su, mi smo u 2008. godini, jako su to bila nešto bolja vremena i tako dalje, i te privatizacije koje su se slile, a da ne govorimo o privatizaciji od 2000 privatizacija, Demokratska stranka je uspela da im 645 privatizacija budu neregularne. Tako, toliko o tome koliko su stručni. Ali nešto se bolje oživilo i tada je grad Beograd imao i suficit u svom budžetu. Nisu znali kako da potroše baš do kraja novac. Danas je situacija kakva jeste, baš već pola sata iznosimo. Stoga, samo ako neko želi da radi u interesu građana, može da se napravi da ovaj grad bude na jačim i boljim nogama. Ukoliko idete interesima Direct Medije i ostalih interesnih grupa, onda će ovo zaduživanje ići još... A zašto se veletržnica na mestu nekadašnjeg Kvantaša ne završava? To nije trebalo već da bude završeno. Tako je, to je jedno od pitanja. Vidite, vi kada govorite o problemima u Beogradu, pa vidite do tih sitnica da vi ne možete da rešite ni buku u gradu. Jednostavno da ne možete da poštujete zakon da noćni klubovi imaju bolje ozvučenje. A ni toalete, recimo, na okretnicama beogradskih autobusa. Totalno se to prepustilo nekoj inerciji. Pa čemu služi komunalna policija? Pa da naplaćuju bus. Očigledno im je to jedna od delatnosti. Ja nemam ništa protiv tih ljudi. Oni treba da rade svoj posao, treba se bave komunalnim delatnostima, ali sramota je za ovaj grad da 700 kontrolora plaća GSP javno preduzeće, to jest mi Beograđani, a da komunalna policija koju takođe plaćamo uteruje naplatu za Apex, neke firme koje građani od njih nemaju ništa. Ja evo čitam informaciju, no ovde posjećam se, Đilas je izjavio da su rebalansom prihodi smanjeni preko 6 milijardi, ali je naveo da je to posledica finansijskih zakona koje je usvojila Skupština Srbije, znači nije do njega, nije do grada, prosto gradu je to nametnuto, tako kaže gradonačelnik. Gradonačelnik je izjavio jednom prilikom da ga ne mogu zameniti deca koja nemaju dana radnog staža. Aludirajući baš na vas. Može to da bude neko drugo dete, da kažemo, ali da je punoletno. Ali ja mislim da je baš na vas.
a da ga pre toga ne predstave u javnosti ovako bilo onako. A ja smatram da gradonačelnik odrastao čovjek ne bi trebao da plače ko malo dete i da za sve optužuje republičku vlast, jer očigledno nema više podršku u republičkoj vlasti za njegov kriminal koji je sprovodio 5 godina unazad. I smatramo da bi trebao se ponašati kao jedan odgovoran čovjek i da se uhvati, neka tuži slovo, da se uhvati u koštac sa problemima u glavnom gradu, jer ih je on i prouzrokovao. Da, on u ovom trenutku ima legitimitet od 50 mandata u Skupštini, Socijalistička partija daje podršku toj vlasti, mi ih pozivamo nek izađu iz vlasti, ne kalkulisajući sa partijskim interesima i ući ćemo u izbornu trku. Pa ako izgubimo ponovo, okej, neka bude Dragan Đilas. Ali nadam se da bi totalno bila drugačija situacija, jer nema Šarpera, Direct Media i ostalih. Znači, mi želimo potpunu transparentnost i to želim da naglasim. A i to smo rekli za skupštinskom govornicom. Ponašajte se odgovorno. Država mora da štedi. Po rebalansu budžeta, pa gospodine gradonačelniče, samo 100 miliona ste kroz ove projekte što smo govorili bacili. A sada ste za ne znam nija koliko miliona, za 2000 dinara ili šta je rekao, za 2 miliona dinara ne može da isplati ovo ili isplati ono. Da ste se ponašali domaćinski, racionalno, vi biste to mogli, nego niste hteli, jer ste punili džepove koje kakvim ljudima. I zato kažem da ova borba protiv korupcije će zaista stići do svih instanci. Nadam se, kroz godinu, dve, tri, ako treba, i do mesne zajednice. Jer samo na taj način ćemo uspeti da ovu zemlju pokrenemo. Zašto smo krenuli putem fiskalne konsolidacije? Da prvo pokažemo da želimo da štedimo kao država. Pa dosta je bilo bescjenih putovanja po svetu. Da samo vidite izveštaj gde se sve od 2008. do 2012. putovalo, a da li su doneli 1 euro? Nisu doneli ništa. Nisu znali da vrate ni ono što su poneli u koferu i to su pogubili. Znači, toliko se rasipalo, toliko se trošilo reprezentacije. To je tako bacanje novca. Aleksandar, ne očekujemo od vas populizam. Složit ćete se i vi sada sa mnom da su to reprezentacije i tako dalje. Mali su to troškovi za državu. Milijarde. Milijarde su problem. Kad iznesu milijarde iz ove zemlje, milijarde evra, neko ima ličnu imovinu, vi znate na koga aludiram, 2 milijarde, ni manje ni više. Postoje li načini da li bi SNS imala snage da ukoliko na nivou grada preuzme vlast, evo sada i rekonstrukcijom vlade, taj novac da se vrati u zemlju, taj novac da se vrati na raspolaganje državi Srbiji. Možda je to važnije od reprezentacija i putovanja i ne znam čega, mobilnih telefona i ostalo. I ovo je važno, jer kako se ponašate na sitnicama, ponašate se i ovdje gore. U svakom slučaju, ne možete da verujete, pa samo ćemo na te uštede o kojima pričamo uštediti 40 milijardi. To nije malo. To može državu da totalno izvuče iz ove krize u kojoj jeste. Ako govorite o tome da li će se preispitati, pa pogledajte da ne želim da napominjem ko je iza rešetaka i šta se sve preispituje, koje ima mnogo više od te 2 milijarde. Ako govorimo o gradu, mi želimo da uspostavimo takav sistem da pravosuđe radi svoje, gde postoje dokazi i gde može se dokaže da učinimo krivično djelo. Da tuži gospodina optužnicu. Tako je. Koliko to brzo ide, ide mnogo brže nego ranije. Da li će svi biti zadovoljni? Pa neće uvek svi biti zadovoljni, jer toliko je lošeg učinjeno da ljudi bi voljeli da se preko noći promeni, da se svi pozatvaraju i tako dalje. Međutim, ipak morate da držite do institucije i da oni rade svoj posao. Aleksandra Vučića su optuživali... Da rade. Tako je. Aleksandra Vučića su optuživali da je on taj koji sudio... Ne, nije tačno. Uspostavlja se sistem. On je samo, da kažemo, taj stub koji drži ceo taj mehanizam dok se sistem ne uspostavi. Ne radi se tu o pojedincu. I onda se vraćamo na onu priču da je naš cilj da i kada SNS ne bude na vlasti, taj sistem postoji. I mi mislimo da smo uspeli da krenemo u taj proces, da se vidi ko je šta radi u ovoj zemlji, dokle ćemo stići, to će građani da procene, ali nije lako preko noći. Aleksandre, podsjetila sam se upravo ovdje i smatram vrlo važnim pitanjem. Spor između grada i biznismena Milana Beka zbog 220 hektara zemljišta Luke Beograd je sada na Višem sudu. Nisam čula da se to pitanje, da vi to pitanje pokrećete posljednjih nedelja. Radi se o imovini koja vredi preko 1 milijardu evra. To zemljište vredi preko 1 milijardu evra. To pripada nama, građanima Beograda. Šta se sada sa tim dešava i zašto Milana Beka više u tom kontekstu niti taj spor iko pominje? Pa pominjalo se u posljednjih nekoliko dana. Iskreno da kažem, mi se nismo bavili time, imali smo dosta i ovih tekućih stvari koje su bile na sednici. To je nešto što će se sigurno taj spor voditi dosta duže. Bavili smo se tekućim u pitanju decentralizacije statuta, tramvaja, autobusa, ovo što nam prolazi pored nas, a niko ne primećuje. Ali opet ponavljam, neće biti nedodirljivi, kogod je u pitanju, da li je to Mišković, Beko, kogod je u pitanju, gdje se dokaže da se novac stekao nelegalno i na račun budžeta Srbije, grada, građana, morat će da odgovara. Ja iskreno se nadam da ćemo u tome istrajati i tu tražimo podršku i građana, podršku i drugih stranaka.
da u tome potpuno istrajemo. Jer smatram da ovo što smo krenuli da sprovodimo, da je pozitivno ocenjeno i nadam se da ćemo u narednom periodu zaista znati ko ima kakav interes u kom poslu. Ja mislim da to građani zaslužuju. A da li biste priveli kraju završetak radova na kompleksu Staro sajmište? Još 87. godine to je postao spomenik kulture, ali evo do danas krene se pa se stane, krene, stane. Mislite li da bi to bilo moguće u dogledno vreme, par godina recimo, da se završi dve ili tri? Smatram da ukoliko imate volju i energiju, imate pravi tim oko sebe i zaista pružite ruku poštenim i častim obrazovanim ljudima da biste mogli to da završite. I ne samo to, ali pogledajte koliko smo u pola sata rekli koliko je stvari nezavršeno ili nije počelo ili nije urađeno dobro. Ja odmah želim da se ogradim, nemoguće ni sutra, evo da preuzmem odgovornost, rešiti sve za 2-3 meseca, ali hajde da nađemo da napravimo listu prioriteta od čega krećemo i da krenemo i da se vidi progres i da se vidi da to želimo da uradimo. Nemoguće je da vi sad na poslednjoj sednici kažete gradonačelniku za sve ove nepravilnosti, kažete za zaduživanje novog grada, a on ode i kaže evo ja krećem u projekat metroa. Nemojte, molim vas, gradonačelniče, vi da napravite metro, izaći će nas, pošto otprilike treba oko 2 milijarde, ali ja se plašem da bi to otišlo mnogo više. Nemojte, molim vas, hajde sačekajte, zaustavite se ovde da podvučemo crtu, da vidimo šta ste uradili i da građani vide šta ste uradili, koliko je to koštalo, a prepustite to nekim drugim ljudima, jer smatram da taj spin iz jednog zaduživanja sad ići na kao nove projekte, on će nam dovesti metro, mislim da to nije dobro. Ali ovde je mnogo problema, evo navijeli smo koliko je, a pa se vraćamo evo na buku, na tekuću, 450.000 ljudi na neki način je u depresiji zbog ogromne buke u svom kvartu, u svom mestu i tako dalje. Zakon je usvojen. Ne mogu mladi ljudi da uče, ne mogu starije, to je ogroman problem. I to je onaj problem koji vi osjećate. Ovo je sve, a sad da li jeste, da li nije, jeste, ali ovo vi osjećate. I evo, ja sam i to pitanje postavio, pošto su mi došli ljudi iz udruženja, došli su građani, ne mogu da spavaju, ne mogu da funkcionišu, ne mogu da žive normalno. Hajde ljudi da rešavamo te probleme. Dajte da vidimo da ono što moraju klubovi da ispoštuju, da ispoštuju. Da to bude bolja zvučna izolacija. Vi imate na pojedinim mestima da je buka na nivou 120 decibela, a na 125 vi već možete da povredite uho. Znači, ljudi, moramo da se ponašamo odgovorno i da krenemo od tih stvari u kojima ćemo pokazati odgovornost, pa onda i do samog kraja. A kako biste zaštitili građane takozvanih prigradskih, beogradskih opština, još jednu ću ponoviti, Mladenovac, Obrenovac, Lazarevac i tako dalje, od odliva novca u kasu beogradsku, u gradsku kasu, a što se odliva novac, to donekle može da se razume, ali oni više nemaju nikakvu kontrolu nad tim parama, niti imaju koristi bilo kakve od toga. Šta biste uradili? Sad ću vam reći. Znači, do 2008. postao je definisan status tih opština koje su bile prigradske, da kažemo, opštine, gde su oni imali veću ingerenciju i veću autonomiju u smislu svog budžeta. A Dragan Đilas je uspeo da centralizuje sve. Pa je uspeo i Matičara da centralizuje, da i on mora da bude po ingerenciji grada, što je i do nekih 5.000 dinara skuplje nego dok je bilo u lokalnoj samoupravi. Znači, potpuna jedna centralizacija, a deklarativno zalaganje za decentralizaciju. Absurd. Mi smatramo da, ponavljam, moramo da izmenimo zakon i da uskladimo zakon sa republičkim, zakon o glavnom gradu. To će potrebati, vi to znate. Da, neće potrebati. To može se sprovede za nepunih godinu dana. Veoma lako. Znači, menjamo statut, usklađujemo sa republičkim zakonom, dajemo opštinama veću decentralizaciju, veću autonomiju da mogu da raspolože svojim novcem i, pa pogledajte činjenicu. Od potpunog budžeta, grad raspolaže sa 87 milijardi dinara, a sve opštine, njih 17, sa 11 milijardi dinara. O kako je mi decentralizacija govorila? Znači, 17 opština nema sedmi deo budžeta celog grada. Pa izvinite, znači, jedan čovjek raspolaže sa 87 milijardi, a mi onda govorimo, Demokratska stranka onda govori infrastruktura, projekti, rad. 17 milijardi dinara? Pa ljudi, to je smešno. Znači, mora da se da više novca za opštine, ali da se kontrolišu, da postoji neki nivo kontrole gde taj novac odlazi, da ne ode opet na neku pogrešnu stranu. One opštine koje mogu samostalno da se razvijaju poput Starog grada Vračara, gde je nešto bolja situacija, da im se da vetar u leđa, ali ove koje su u većem malo problemu da tu grad da malo veći impuls i da pokuša da im pomogne. I mi ćemo se, ja je obećan, zalagati za potpunu decentralizaciju, jer smatramo da samo na taj način grad može da se razvija. Ovo što sad vidimo sa ovom centralizacijom i novca
pa do matičara, pa da ne kažemo do poslovnog prostora, da određena sredstva iz poslovnog prostora idu u budžet grada, a onda gradonačelnik ode i zaduži se i plati nešto pet puta više. A ljudi nemaju infrastrukturu, vodu, nemaju kanalizaciju, nemaju asfalt, nemaju ništa. Ja smatram da to moramo da promenimo i to je i predsednik Skupštine Republike Srbije obećao, a i mi kao odbornička grupa, ujedinu oni i predsednik gradskog odbora, Nebojša Stefanović, da ćemo što hitnije uskladiti republički zakon i zakon o glavnom gradu. A šta je sa preduzećem za diplomatski prostor u Beogradu, Diposlom čuvenim? Evo, danas imali prilike da pročitamo da će jedan građanin Beograda biti direktor te ozbiljne firme koja u vlasništvu ima više stotina zapravo luksuznih objekata na luksuznim lokacijama u gradu Beogradu. Što se tiče novina, sve su na nivou spekulacija i ne bih ulazio to, jer kad čitate o rekonstrukciji vlade, danas se prekomponuju cela ministarstva, pa do toga ko će gde biti, znači ostavit ćemo sve da vidimo kako će se završiti. Što se tiče javnih preduzeća, generalno u gradu Beogradu ozbiljan problem postoji. Ozbiljan problem i u racionalizaciji radnih mesta. To moram da naglasim, jer imamo u jednom javnom preduzeću 1600 ljudi stalno zaposleni i još toliko na ugovor. Šta to govori? Govori da smo imali jedan biro za zapošljavanje određene stranke u glavnom gradu i budžet više tog javnog preduzeća ne može da crpi. Ali i izvor za finansiranje te iste stranke. Tako je. Evo, pa navešćemo... Danas te, sutra neke druge. Parking servis vam je najbolji primer kako možete da finansirate beogradske kampanje i tako dalje. A ne možete da pomognete GSP-u, a ne možete da pomognete, jer pazite, tamo je 6.000 zaposlenih, ne možete da pomognete Beograd putu. Beograd put je bio u, pa da kažem, eto da je bio na nuli 2008. godine, danas je preko milijardu u minus dinara. Kako je to moguće? I to ćemo ispitati i to govorimo na Skupštini i bit ćemo dosadni do samog kraja. I neka čupa kosu Đilas od naše mlade odborničke grupe, mi se ne plašimo, mi ćemo iznati istinu. Ničega se ne plašimo, ništa nismo uradili, nažao, samo želimo to da pomognemo koliko god možemo. Da li je moguće da su se toliki silni tenderi u gradu Beogradu sprovodili u meri nezakonito i da se još jednom vratimo na čuvenu priču o Soladisu i sličnim? Ono što je interesantno, krajem prošle godine, kada se raspisao tender za autobuse, prošlo se raspisao tako da niko nije znao. Znači, jedna investicija od 65 miliona evra u prvom naletu, niko nije znao zašto se raspisuje, šta, kako, međutim došlo je na red da mora Skupština da samo da podršku tom projektu i ne Solarisom i autobusima, nego zaduživanju od Evropske banke za obnovu i razvoj. I mi smo došli do tih informacija i odmah smo izašli za skupštinsku govornicu i postavili pitanje. Pod kojim uslovima? Zašto Solaris? Zašto ne Ikarbus? Kako je moguće da Ikarbus kao domaći proizvođač nema koliko toliko bolji tretman, jer domaća privreda, svi žele da razvijaju domaću privredu, pa demokratsko je... A cijel grad već zna za priču da će Solaris da dobije. To ću tek da vam kažem, a mi smo, već koristimo Ikarbuse autobuse, nisu loši autobusi, nešto sporije prave autobuse, ali nas je Dragan Đilas ubeđivao da će ovi novi Solarisovi stići do marta, evo, koji je danas, znači, sedmi mesec, još nisu stigli. Znači, mi smo znali i dobili informaciju da je Solaris pobedio već na tenderu, a tek se za mesec i po zatvarao tender. Ja sam izašao i rekao gradonačelniku, gradonačelniče, Solaris je pobedio. I uzao sam i rekao sam, evo sad ćemo da napravimo malo poređenje šta ugrađuje Ikarbus u svoje autobuse, a šta Solaris. Uzet ću Solaris kao primer, znate zašto ga uzimam kao primer, jer je već pobedio. Onda smo videli da motor, menjači, šasija, potpuno je sve isto. Ne kažem da možda Solaris nije za nešto kvalitetniji, ali zato 100.000 evra skuplji po komadu. Na 200 autobusa, a prvobitno je teo da progura 400, pa kad je vidio da ne može, onda je odlučio da to bude 200, to je 20, odnosno 40 miliona evra. A background priča je šta? Pozadina svega je? Pozadina, mi za to nemamo dokaze, ali pozadina je očigledno da neko od toga ima neki interes. Jer zašto ne idete na domaću proizvodnju? Da, jer na 200 autobusa Ikarbus bi morao da proširi kapacitet, da zaposli još više ljudi. Da, i ne samo Ikarbus kao Ikarbus, Ikarbus ima saradnju sa dosta naših domaćih firmi od kojih uzima plastiku, žice, staklo, gume i tako dalje. Na taj način vi imate lanac proizvodnje od 65 miliona evra. Širi se sistem, tako je, tako je. Znači onda bi ovaj koji pravi plastiku mora zaposli barem 5 ljudi, 10. Onda bi kapitala u domaćem preduzećima. Tako, ostaje novac, znači uzeli ste kredit, ali vam novac ostaje u zemlji. Ne, vi ste uzeli kredit, prošao
i ode kod Solarisa, nama dođu autobusi. S druge strane, tu treba obratiti pažnju. Solaris ovde nema nikakvu tehničku podršku. Ovde nema servis, nema predstavništvo, očigledno ima kao Apex neki stan ili tako nešto, samo se odradi posao i oni se kupe i idu. Znači, nema nikakvu podršku. Mi postavljamo pitanje da li, ko će održavati te autobuse, koji servis, i ako će to raditi Ikarbus, da li Ikarbus ima, pošto sad kao da će im ima servis, kao hvala. Znači, da li će Ikarbus imati tehničku podršku, da li ima stručno kadra za te autobuse, da li ovo, da li ono, šta je u pitanju? Znači, ovde nema nikakvu garanciju. Taj autobus i mi se plašimo da ćemo doći u ogroman problem. S druge strane, Đilas ima, on mora da uništi naših 200 autobusa starih prilikom dolaska tih novih. I postavlja se pitanje, ukoliko ne budemo mogli da vratimo u kredit, šta se dešava s tim autobusima? Ne možete da ih vratite ili da vam uzmu, jer onda nemate autobuse na linijama. Da, pa šta se dešava? Onda ljudi nemaju prevoz, ili će onda morati da vam se privatizuju linije. Možda je to negde krajnji cilj, ali sve je to još u procesu i analize naše i našeg izlaska u javnost, i mi samo želimo da otvorimo oči, jer to u ovom trenutku kao opozicija u Beogradu možemo, a nadam se, ali zaista se nadam da će uskoro i odgovornost biti u našim rukama. Dobro, Aleksandre, a da li mislite da je naš politički mentalitet takav da on neguje put vođe? Podržava autoritarnost. Da li nama preti opasnost od nečeg sličnog u budućnosti? Ja smatram da naš narod voli čvrstu ruku. Samo je pitanje koja je ta čvrsta ruka i da li radi u interesu ili ne radi u interesu. Pretpostavljam da to navodite priču zbog Aleksandra Vučića, u koga danas građani imaju poverenje. Radeći sa Aleksandrom Vučićem, ja znam da on ima potpuno drugačiju viziju, a to je da nema potpunu kontrolu ili da se za sve pita, nego samo želi da uspostavi sistem, da iznedri ljude, da proširi vidike, da ljudi dođu i da polako preuzime odgovornost, da podigne institucije i zaista kad kaže da mu je ekonomija goruće pitanje, da se zbog toga nervira, da, zbog toga se nervira. Teško je kada od jednog čovjeka sve zavisi. Odete u Brisel da on nije došao, zaista, to je istina. Ne bismo imali ovakav, da kažemo, sporazum koji nije, ne znam, nije šta, ali je dosta bolje od onoga što nam je nuđeno, pa do toga da morate sad da se bavite ekonomijom, rekonstrukcijom, javnim preduzećima, restrukturiranje javnih preduzeća. Vi imate nekoliko stotina preduzeća koje crpe novac iz budžeta, a ne proizvode ništa. Moramo da vidimo šta ćemo sa tim preduzećima. Pa pogledajte Aleksandra Vučića u doslednosti ekonomske politike da Telekom, koji danas može se prodati za 2 milijarde evra, a Demokratska stranka je htjela da prodaje za 1.400.000.000, ne proda da bi ostao 2 godine na vlasti i malo zakrpio rupe. Nema veze, nek idemo i 10-15% dole, ali hajde ako već ga prodamo za godinu, dve, kad god da se to desi, da neko kaže uložit ćemo u ovo, vratit će nam se novac, zaposlit ćemo ljude. Mislim da je to odgovorna politika, koliko je sprovodljiva, da, mislim da jeste, nije lako, ali lično volao bi da i drugi ljudi slede tu ideju, mislim, na koalicijne partnere. Idemo na samom kraju ovog intervjua, pitanje jedno, da li će biti usvojen predlog Srpske napredne stranke da se formira ministarstvo za evropske integracije koje smatrate neophodno? Taj predlog još nije potpuno jasan i nije se još razgovaralo o tom predlogu. To je pušteno u medije. Mi ćemo imati krajem ove nedelje glavni odbor na kome će se razgovarati i o personalnim rešenjima u ministarstvu i o mogućnosti formiranja nekog ministarstva, ali konkretno to još nije definitivno. I glavni odbor će doneti odluku, takođe i predsjedništvo. Isto kada govorimo o glavnom gradu, o Beogradu, glavni odbor će se uskoro izjasniti u kom pravcu idemo, ali opet ponavljam, neki koalicijni partneri koji su nama na republičkom, a nisu u gradu, se izjasne da li su zadovoljni sa Draganom Đilasom. Ali da kažu, da li su zadovoljni, ne moglo bi bolje, to nam ništa ne znači. Da li ste zadovoljni ili niste? Uvek može, ali ovo je katastrofalno, onda priznite da je katastrofalno. Hvala puno. Hvala vam. Koji ste odvojili. Hvala vam.